Jelinić, Orzić. Da je Skopljak vaša ljub na mene. Bajagi zarad kaži prodana. I da je naredio zabijama. Jer stano je živog da mi dovedete. I njegovu glavu donesete. Selimo Poljubaša Koleban. Kad kaže prodan, prebeže preko i zove me Skopljak u Beograd. Nehteno da idem. Mami Miloš Obrenović poruči da je i on u Pašinom hodniku. A primio me vezir lepo. Vratio mi se samo. Dok sam bio u konaku, naredio da se živi na kolje, nabiju sedam popova. Kad sam izlazio, izgrozio sam se pred tim učenicima i njihovim nikama. Još napujdali se da sa njih još živih mesa kidaju. Rekoh, ove mučenike treba osvetiti. Treba osvetiti! Selim pred zapijama tražiti štolje koje sam u boju oteo od nekog njegovog rođaka. Ja tu štolja ne dam. Trebaju meni i mojim padurima koji vezir dan. So čime ću da pazim na carski drum? Zašto me odredio za krsedara? Ne tuči me, tuči me. Ovo je drugi put u jednom danu. Treći put. Ako gospod tako hoće, njemu da istinu. Čekam te, tučine na crti! Čekam te, tučine na crti. Bogdice što ti zuje oko dupeta, noće i paša da budu. A ti slušaš, slušaš i beruješ iz hrve, ne daš ni prstu na čelo. A da sam bio to boli i da sam ti kazao da nije tako bilo kao što si pisao, ti bi ne dao gospod za pištolju. E, zato sam se uklanjao nakon posla. Nešto te se boji, ruk da ne grešiš. A nismo, nismo ni za šalu probali čija bi pre iz pasa u ruku. I nećemo. Ja nećemo. A ti,
poteže na tebe pištolj, ja ti bacih moju šaru u ruke. I neka si da. Neka! Neka! A okupi smo se u ostružnici, da se dogovorimo kako da platimo liberantu oružje koje nam je poslao. Đorđe prostro jednu suđade pa rekne: ko je kude, braćo? Da platimo prvo što smo dužni. Do sada smo plaćali porez Turcima, a od sada sami sebi. Nego da damo danas koliko ko može. Jer evo, čeka ovde čovek brat Savu Rošević. Izvadi 150 dukata i spusti mu jedno siđade. Janko Katić za 90. Ja 200. A Mladen Milovanović 400. Dadoše i ostali koliko je ko mogao i hteo. Kad smo prebrojali, bilo je negdje oko 2000 dukata, ali kako da se skupi još 35.000 groša? Pade predlog da se razreže u svim nakijama na svaku glavu, da narod da prvi porez. I svi se složiše. Kad? Teodosije skoči. Ja ne dam jasne. Niti ću išta u mojoj knježini da razređujem. Ti si, Đorđe, pobunio ljaru, ti se pobio sa Turcima, ti si zadužnio, ti plati. Ja ne dam u moju knježinu da iko dolazi i tog naroda uzima. Jeben tvoju, kad si znao bolje što si nisi primio, prvo si ti nuđen. Teodosije skoči i poteže pištolj, a moja šara iz Đorđeve ruke pogodi grešnog trgovca i knjeza sred grudi. I ako je, ako! Ako! Starom srpskom adetu, prota Atanasije reda radi, ponudi Teodosija. Ovaj se ba javi čudi. Bog s vama, braćo, pa kako ću ja biti starešina ajdučkih četa? Pa ja sam knez i narod mi u rukama. Pa vi pobedili ili izgubili. Birajte nekoga da je duha, oni su naučili da se biju s Turcima. Još nudi meni. Tebe pse to kosku između mene i Đorđa da baci. Prikrada si Duska Fukara. Prikrada. Ni srpska paša njih ne miriše po dobro. A kad Teodosije pade, i poče da krklja. Đorđe pogleda narodu. Popita protu Matiju. Koje kude proto? Pa šta ja ovo učinih? A prota Matija mu mirno kaza: dobro si učinio, gospod. Dobro. Danas je Vaskrsi. Rajska vrata su na nebo otvorena. Te će i njegova duša u raj. A nas i kurtalisa od njegovog pacija na koji se ne da ni vodit, ni terat. Ove protivne reči razmišlja nastavu zabunu. A Veljko, Veljko sa dvojicu mojih hajduka izde se polumrtvog Teodosije iz kuštine. Pa vrativši se onako upravljan trgovčevom krvlju, reče: ja ću i se za knježinu ovog Teodosija da platim. Mnogi se nasmejaše, a
Janko Katić onako posmešljivo. A brinemo mi o Đakovići kako da naplatimo porez od naroda. A gde ćeš ti? Ti pištolj bez karike. Da nađeš tolke pare. Vi ste vaše nakije stele i uzbunili. Dajte mi volontiru. A ti, meni, arabašno društvo, idem ja u moj Lenovac da odage, otkamčim njegove pare. Đorđe čuti, griska nokte. Pa Mladen Jovanović je nakon kašljivo. Pa, kad hoćeš, da mu damo volontiru. A Đorđe će na to. Dajte mu koruntiju. Veljko uze desetak mojih hajduka i ode. Ma nije prošlo ni nedelju dana. U manastir Boljavču na Svetog Jeremiju, gde je boravio Sovjet, dođuše trojica Veljkovih momaka sa tovarnim konjima punim bisaga novca. Prvi momak stane ovako pred Sovjetnika pa reče: evo, ovo je poslao vojvoda Veljko. A drugi momak, spustivši vreće sa parama, reče: ovo je poslao Bimbaša Veljko. A treći momak, spustivši vreće pune para, reče: ovo je poslao Bimbaša Veljko. Ušao Mladen Milovanović, pa će onako ljutito: koji bre, vojvoda, Bimbaša i gospodar, koga postavi i dade mu ta zvanja? Pusti se to, Mladene. On je i vojvoda, i gospoda, i Bimbaša kad je poslao ovolike pare. Đorđe, pa ja sam vojvoda u boju. Vojvoda bez nahije i knježine. Pa drugi su ti bili dobri za narod i posao. Kum tvoj ujica i vlada u narodom Smederevske nahije i moj ajduk, Vule Kovarac. Pa ja, ja sam se smanjio. Više sam voleo ratovati nego mudrovati. Od prve si lepe vere imao bujicu, pa sam si mi za sprnju govorio. Kad ubiše Đušu u Smederevu, odoh ja klepu ne stanuju u Azanju, da zapovedim kmetovima i Bimbašama da izaberu jednog od Đušine braće i da ga postavim za vojvodu. Pa odoh na konak u Kovare. Kad ujutru dođe Smederevska nahija i dovede bujicu. Ne beše ni malo viđen za vojvodu. Pa Đorđe ih upita: ko je kude? Pa za koga hoćete da postavi vojvodu? Toga, gospodar, odgovoriše u vas. Aman, neće ništa on učiniti, ovo je vojska, ovo je nahija. Bolje ga nemamo. Ajde, koje kude, izađite tamo malo bolje, pa se još malo razgovorite. Odeš oni u livadu, razgovaraš se malo, pa se vratiš. I, šta učiniste? Pita Đorđe. Njega, gospodaru, odgovoriše u glas: e pa lepo, koje kude, lepo, kad ga vi hoćete. Hoću ga i ja. Kad si mi to pričao, slatko se bombice nasmejah.
11. podli ulica. Priđi Jakovu, Milenku, do Brencu, tvom drugom kumu. Uspaljen je jako blišti. Braćo, braćo, ko je video Dajdu, može biti gospodarem zemlje i naroda. Hej, osilio se od kako je Užice pokorio i potpisivo se sa drugi komendant. Nazove sebe gospodare, Nakije, Užičke, Valjevske, Šabačke, Sokolske, pa pijan od vlasti obesti poruči Đorđu da ne prelazi Kolubaru. Lajoše, kad je Đorđe daleko. A kad je blizu, posle Mišara, kad smo bili košarca, na smrce ne smo dao. Ali od Đorđa, od Đorđa ne sme da leži. A Đorđe mu veli, pa nikad nisi ni valjao, zelenu tipu prvi mraz ubije. A on si on, više umro Đorđe od bolesti, ne sme okom trepnuti. Braćo, ko je video da je duh, može biti gospodarem zemlje i naroda. Eraj duh, ugori se ne gospodi ko ti, vojvode Jakove. Gospodi se. Viču mi, popluka Lazarević, kako taj gospodin i gospodar muči Merbelina kad ga prije. Ostavi tako dva ogledala, pa ja da brica kama završim, a on opita bradu pa će. Obrijaj još malo ovde. Brica i to završi, a on s druge strane, još malo ovde. Tako ga vrinica struguće i gladi čitav sahat vremena. Ej, moj vojvodo Jakove, vojvodo Jakove! Moj je duk! Nikada nije ubio mučki ko što ti ubi čučiju. Glavaševaj duk mora da klikne. S nama je Bog! Pa tek onda da upali iz puške. Ispred Beograda, za vreme jedne opsade, Đorđe zagrli mene i Ćurčiju, pa veli, vi ste krila moja. Samo vi mene dobro slušajte, ja ću vas u srebro i zlato obliti, a u sviru i kadifu obući. Ćurčija. Junačina kakvog ne beše među buntašima srpskim, htede i onda gospodari Šabačkom Nahijom i opres mu popusti. A narod lepo kaže, dupe duvaru, a pamet u glavu. Posle Bojana i Nakuću, Milenko i Dobrenac se proglase pregovorene gospodarima. Milan Obrenović, pored Rudničke, pritisnu i Šabačku Nahiju. Priđi i glupi vujica, ljutna kuma i na vožda što je vulu kovacu dao po komandu Smederevo i nekoliko sela. Ali više i prosodušnog i lakovenog popa Luku, a ne gingeri mi brota Mateja. E, svaki u svoji Nahiji htene gospodariti koči Kosova. A Đorđe je samo vojni komedan da bude kao da nije rad sa Turcima, pa gde to ima? Gde to ima? A Đorđe im veli, to što koje kude, nije u čem ne slušate Sovjet ni mene, ni pobelaja, to što svaki u svom okrugu hoće despotom biti. Pa evo,
Pa evo vam cela Srbija, pa budite despoti za celu Srbiju. Dadin, popečiteljske diplome drži u Beogradu dalje od naroda. Pristupiš i Nenadovići. Jeste. Pristupiše i Nenadovići. A Milenko i Dobrinac odbiše da se prime vlasti vladi. Proterani su iz Srbije! Proterani! Bili su junaci, ali teški ljudi. Milenko je čak i svoj harem imao. A Dobrinac, taj nije ni mario za žene, ali je bio jedno nedokazano ljudište da Bog sačuva! Da Bog sačuva! Dođu u moju kuću, pa da pored tolike slave imena mog u njoj ništa ne nađu. Veljko, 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 junačino moja! Dok smo ajdukovali zimskih dana, ostavljao sam četu sa 12 ljudi, a ostale sam slao u Blagoveštenje, Poljavš, Žič, Manasiju, Studenicu, Kalenić. Kaluđeri su ih primali, gostili i nekovali. Jeste. A neke sam ljude slao i u samorane kuće sa slabom zadrugom. Tako sam jedno 6-7 godina pre Bune poslao Veljka kod svoje sestre po majici Mare, da se nađe oko stoke drva po device. A Veljko, Veljko ubi dvojicu tuči na karačlije. Mara se zagleda u njega i uzmu se. E, a kad se Veljko zavojvodio u Negotinu, živeo sa Čučom Stanom, jednom prilikom Mara se žali na njega i kuni ga. Ne kuni ga, Veljko. Ne kuni ga! Decu si s njim izrodila, a šta ćeš, botice, prema junaku i žena? Jest. Đorđe, Đorđe mi veli da ne branim u tvrđavi. A Veljko se junači. Veli, da pojašne kuštu, pa da sa najboljom družinom izleti iz tvrđave i natera Turke u bekstvo. Ma znam ja to, veli njemu Đorđe, znam ja to, ne dogo ne ostavlja se Negotina, važniji si ti meni jedan, nego 10 tvrđava. Imao je Đorđe pravo. Imao je Đorđe pravo i ja sam mu držao stranu da se povučemo sa granice
i da Turke čekamo na planskim prevojima. Jok! Jok, veli mladen! Bajagi drži stranu Veljku. Još se drži Negotina. Džubriš trgovački. Džubriš! Bio je džubre i pre nego se tiko svao. Gostoljubca. I srebroljubca, kakav je on. Nero ti majka. Nero ti majka. Lepo smi. U Jagodinu stiže Molerovo pismo, krvno ispisano. Na Loznici ga napali Turci, Bošnjaci. Veli, ako ko želi da ja propadem, pa požalite ovaj narod i gledajte ga izbaviti. A Đorđe sasluša pismo, pa naredi da se sa ove strane Morave Konjenici stave pod komandu Petra Jokića, neka ih bude 6.000, a sa ove strane Morave 6.000 konjenika neka pošalju Veljko. Petar i Veljko neka idu u Ražovsko polje i tamo neka budu u rezervi. Ako bude nevolje, neka udaraju Petar i Veljko. Oni se drže kao braća i nema tog paše koji će pod njima opstati. A ako na Drini bude nevolje, neka idu Petar i Veljko. Pešaci neka idu u planine. Od Poreča do Vanje, tamo Turci ne smeju. A svečeri dođe mladen, je uređivao šančeve na granici, pa veli, takva je ovo vojska. Jokić B se već odvojio u Jagodini 300 konjenika. Đorđe mu reče šta smo se dogovorili. Dobro, dobro, dobro. Samo ne znam kako će sve to ispasti. Ti znaš šta smo se mi, Đorđe, u Sovjetu dogovorili. I mene ste poslali na granicu da utvrdimo granicu, a sada radite drugojačije. Znam ja šta smo se mi u Sovjetu dogovorili, ali takođe znam da će turska sila udariti sa sviju strana, pozatvarat će vojvode u šančove, a ko će da brani onaj narod u polju? A neka se bi u vojvode, veli mladen. Ali Turci će zauzeti Burgusovac, zatvorit će vojvode u šančove, narod će da izgine ko stoka, pa neka gine, veli mladen, neka gine, svatbe bez mesa i onako ne može da bude. Neka se bije Veljko, dosta su upevali Bugarčice. Veli, mladene, mladene, Bog te gulja. Do sad je ovaj narod visio na mom vratu. Od sada neka je na tvom! Đorđe hoće da plače i da pljuje jed. U dva sakata posle ponoći ode u svoj šator. Razbore se stavio. A mladen, videći šta je učinio, reče Jokiću: ja, Petre, hoću u Ćupriju. Ti znaš kakav je on, može me ubiti. A vi kad se probudi, razbažite ga malo. Ja mu se više neću mešati, neka uređuje sam kako god hoće. Tako počeše Đorđevi dani tuge i plakanje. Još su
čovečega obuzimala kolebljivost u blagovestima. Tražio dozvolu od Rusa da pređe u kuću. Šta mu ko kaže, čuti i popušta. Tad i meni poslao ono pismo. Vrhovnu vlast predao na sekretara Janića Đurića. I vest se brzo pročula i među Srbima i među Turcima, a ovi potonji potonili Aberda i Đorđe poginuo. Pa je njegovo prisustvo bilo preko potrebno da ozari ljude. On je pritisnut u čištinu, u senkavac, volje, bez snage na žrtvu. Bolan ležao topovi i sve više nalasao. Proveo si glas da život svetog kralja štiti. Beše to zna da će Srbija da propadne. I od tada sve krete na nesreću i zlo. Svetog Evstatija isprati ga do zemlja. Kiša je litrala ceo dan. Sa njim su pošli mitropolit Leontije i ruski agent Medov. Nećeš ti nikuda da odeš, veli ruski ovdje. Samo ćeš malo da se skloniš sa tvojim vođama i tvojim narodom i da otuda bolje pripremljen i sa ruskom pomoći obnovimo borbu. Danas bi bilo i više, no potroših na kumstvu. Jeste. U proleće 89. sedimo tako Isak i ja ispred kolibe, čistimo i punimo pištolje. Pa leto ga dotrča Jovo Mitrović iz Maličine i veli: brate, stanuje, pomagaj ako Boga znaš. Šta je bilo, pitam ja? Turci mi odvedoše ćerku. Kuda? U Raču, preko Karaule. U to mi dođeše Vuk, Mileta i Radak i postavi smo zasedu ispod Karaule. Kada je to ti Turek, napred idu dva pandura, a za njima na besno matu zapovednik. A za njim još nekoliko konja sa 20 devojaka i još pandura za njima. Ja izletim iz zasede, opalim iz puške i smrte zapovednika. Opališe i momci, padoše još trojica pandura. Bek tu šumu! Viknem devojkama. Turci se razbežaše, tu trače. A ja...
Ja priđem devojkama i pitam, a koja je od vas ćerka Jove Mitrovića? Jedna se javi. Ti, ajde, ajde sa mnom, a vi, bežte kućama, bežte kućama, brže! Dođemo tako ispred kolibe, a Jovo čeka. Kad vidje ćerku, rasplaka se. Potraži, traži da mu budem kum, kad bude ženio sina. Eto, eto, danas se taman razveselih na svadbi Jovinog sina. Redu ga Đožipić veli. Pobratime, pobratime, kad si otišao iz Palanke, ja ostadoh u Meani kao što si dogovorili smo. I čujem kako Kolevan priča za Atijama, da je našo Radojka Toplicu iz Ratnica da ga dovede ovamo. Izmaknu se sa svadbe. Da ne stradaju familija i gosti Pumijovi. Evo ih prikonosi. 500 dukata, Turci. 500 dukata! Dosta je vala za Arabašu, ajdučko! Dosta! Jebeš, vojvodstvo. Dadok. Da se danas u Studenici zapiše, pomozi gospode dom i rod gospodara Stanoja. Obor Vojvode! Hoće mi kuću. Hoćete mi tući u kuću. E, ne dam. Ne dam da mi uđete u kuću. Ne dam da mi uđete torti u kuću! Ne dam! Nikome!